Talo i život iz Belasice. Dragi prijatelji, nalazimo se u gostima gradskog odbora iz Kruševca, kod Katarine, kod Ivana, kod cele ove, sa celom Baneta, celom ovom ekipom. I ovdje smo, evo, kao što vidite, kiša pada, došli smo u selo Veliki Šiljegovac, došli smo da razgovaramo sa ljudima, da ne bude da ministar Nedimović izađe na televiziju i kaže stalo nešto opozicija flingira, stalo nešto namješta. Ministre, ovdje smo, razgovaramo sa ljudima, evo, s čovjekom smo se sreli, vi niste pripadnik nijedne političke partije ili... Jesam, radikalne stranke. Evo, radikal čovjek, evo, nema veze, znači, sa... Evo, vidite, znači, nikakve veze nema sa našom strankom, ali ono što sam ja vas hteo da pitam, a čuo sam ovdje kako smo, kako i dijelimo novine, vidim da ste uzeli naš primjerak novina, i zato jesmo u ovom selu da predstavimo plan za poljoprivredu, kako da podignemo poljoprivredu u ovoj zemlji, ali pitanje je od čega bih želao da počnem u ovom selu. Imate li vodu u ovom selu? Pa znate šta, 4-5 godine ta voda kruži, evo u cisternama se služimo. Ovdje mnogo su nas zavaravali, pogotovo načelnik gradske uprave Anđelić, nisam zahvalan, njemu je baba iz Belasice. On često ga vidim u Belasici u noćne sate, ali ne vidim ga da dođe jednom da pogleda. Je li ima vode? Pa vode ima, ali znaš na koji način? Ne. Sam ja jurio dole po Kruševcu i njih upozorio. Molim vas lepo, dajte mi odgovor sve, ako ne, ja strajkujem glađu ispred opštine, idem kod gospodina Vučića da se obratim, jer imam iz kabineta odgovor gdje nisu meni odgovorili. Mene samo da mi kažete, molim vas, imate li vodu, ima li sve kuće vodu? Imamo vodu, ali ta voda nije za upotrebu. Nije za upotrebu voda? Ne. Ali za stoku? Pa znate šta, zato što je gore prljava, prljaju ovi iz Srbije šumu. Jer koriste goveda tu stoku, tu vodu? Za stoku i to se koriste. Recite vi meni, vi živite baš u ovom selu ovdje? Ja živim u Belasici. Dobro, to je tu blizu svakako. Jeste vi zadovoljni sa stanjem u poljoprivredi, sa stanjem u stočarstvu? A kako Nedimović kaže čovjek da je sjajna situacija, da nema nikakvih problema? Nedimović da kaže, može da kaže dole za Vojvodinu i Srem. Ali da ovdje ne može da kaže ništa. Pa oni tamo u Sremu kaže, oni to mogu da kažu u Kruševcu, ali ovdje svi tako govore. Ajde mi da zamenimo našu zajednu sa Sremom. Da. Pa će da vidimo kako će da bude. Da ja vam nešto, da ja vas nešto pitam zapravo. Recite. Recite vi meni, je li narod zadovoljan? Narod nije zadovoljan. Nije zadovoljan. Otkupne cene su katastrofalno loše. Te vam pomaže Gašić nešto? Vi imate ovdje čovjeka koji rukovodi bio. Gašić pomaže sopstveni džep, naravno. Sopstveni džep, super. Ne, moj džep ne pomaže ništa, ni malo. Ja se vama zahvaljujem na ovom razgovoru. Nastavit ćemo. Idemo malo da prošetamo ovim selom. Jeste kiša, ali ovo samo govori o prirodnoj stvari, da mi ne želimo da se istina krije. Želimo, ovo selo je poznato po gajanju goveda. Sve dok vi krijete, sve veće situacija gora da bude. Tako je, tako je. To da znam. Jako mi je drago da smo razgovarali. Evo da ne kažete da krijemo bilo čije stranačke pripadnosti. Ja nemam šta da krijem. Sad ćemo mi naći članove Srpske napredne stranke koji će također reći da su potpuno nezadovoljni svojim stanjem i to je dobro za Srbiju. Ajde malo da prošetamo kroz selo. Prijetno, svako dobro. Dobar dan. Ja mogu da vam podelim samo čisto da čitate, evo imate, jel? Ljudi, poštovanje. Poštovanje, ljudi, poštovanje. Imate li svoje, drago mi. Ima li tu u vašem selu dobrih bikova? Postoje. Ja, drago, ja sam čuo za vaše selo da je to jedno od najozbiljnijih sela po pitanju govedarstva, ali još jedna stvar što sam čuo da tu ima i sadnice od četinara, to su jelke, oni već one zimzeleno drveće. Jeste zadovoljni sa tim, jel možete da prodajete to? Može, ali teško. Jel teško? Čekaj, znači cijela je loša, pretpostavljam, toga svega. Pa su kakve godine, u stvari kakve su godine unazad bile, pa... Znate šta? Znate šta, meni je, evo vidite, ja sad stvarno obilazim dosta sa ljudima, pričam, ne samo u vašem selu, nego po cijeloj Srbiji. Sad baš kažem čovjeku, oni kažu u Sremu ili Vojvodini, da je nama kao onima tamo oko Kruševca.
a dođemo ovdje u Kruševac, vi kažete, e, da je nama ono, one ravnice. E, dobro, znači vi niste u tom delu. Znate šta da vam kažem, imate ove novine, pročitajte šta mi kažemo, kako treba da bude stanje u poljoprivredi. Ovo je Stranka slobode i pravde, mi govorimo o tome kako poljoprivrednik treba da živi kao onaj što živi u Francuskoj, Nemačkoj, a ne da mi kažemo nemoguće je to. Ne, to je moguće. Mi imamo sjajnu zemlju, imamo sjajne ljude. Ne moramo mi baš odmah u Francusku, mora u roku možemo šest mjeseci. Tako, da, tako ili Sloveniju, tako je. Tamo daleko, to nam je ipak daleko. Ajmo da pogledamo sused. Tako je. Kako oni žive i kolike subvencije oni ostvaruju i tako dalje. Znate što sam ja uvijek, ono, da vam kažem, što sam uvijek govorio u mojim nastupima. Ja vjerujem mom narodu. Ja vjerujem jer moj narod je vredan. Mi smo vredni ljudi, mi nismo naučili ništa nam pada s neba. Ali od svog rada, dajte samo nek nam plati ono što, ne treba ništa nam daju. Ne morate nam ni subvencije dati, ali naplatite to što mi treba da živimo od toga. Zašto bi ko namrdavao? Tako je. Samo plati, ali oni neće ni da plate ono što je realno, ljudi. Realno i ceni i sve u redu. Mi smo se razumeli, mi ćemo nastaviti da hodamo ovim selom. Vama ljudi hvala što ste primili ove novine, pročitajte ih, nemojte ih baciti, pročitajte. Nema veze, nećemo da flingiramo ništa, pala je kiša, tako je Bog hteo, idemo po tako. Reško će naći u sebi ovako. Znam se. Postoje vrednih ljudi. Ne, ljudi su vredni, ali mladi ljudi, ovakvi ljudi nam odlaze, to je ono što je najveći problem. Omladina nam ljudi odlaze. Nama bela kuga kažu, problem je ekonomija, ne, u Srbiji je prvi problem gašenje sela i odlazak omlade, ovi mladi ljudi. Ali meni je drago da ima mladi ljudi. To ne traje od juče, to traje unazad. To traje 10 godina, pa to traje, ali je problem što ovi sad pričaju da treba da se bore protiv toga, ali 10 godina ništa nisu radili. Zašto pričate 10 godina u prazno? Punih 20 nije... Da ne pričam, a ovo sad gdje se osjeti, mnogo ljudi je otišlo, osjeti se, odliv, jako je teško. Odliv. Se mnogo se osjeti u manjim mjestima. Koje si ti godište, izvinite, pita. 96. Jel imaš perspektivu ovdje, kako ti vidiš ovdje priču? Nemaš. Te razmišljaš da odliš u inostranstvo? Pa da probamo se u mladiju da vidimo šta ćemo. Ja pa... E, moji ljudi, ajmo mi da se borimo da ova zemlja bude ono što je tamo. Da počnemo mi od sebe. Izvinite na deranžiranju. Živi mi bili i zdravi. Dođite kad god imate vremena. Hvala vam i bolje vas našao. Hvala od srca. Živjeli. Pa evo, idemo kako vi kažete, ali suština je, kao što vidite, da ljudi prepoznaju, ljudi su potpuno nezadovoljni. Potpuno su nezadovoljni. Ne znam, Ivane, ali ti ovo osjetiš, ovaj naboj? Da. Ljudi su potpuno nezadovoljni. Evo sad da je čovjek, onako što se došao razgovor sa njim, rekao da je njemu vrlo stalo i svima u selu da imaju otkupnu cenu poljoprivrednih proizvoda. Da. I ja evo da iskoristim priliku samo da pozdravim sve koji gledaju da kažem da program Stranke slobode i pravde za selo za dan posle. Imamo u planu da... Ja se nadam da ste čuli Ivana, pošto ja sam ozvučen, nadam se da se čulo. Ono što je važno, Ivane, da ste vi, Katarina i vaš tim u gradskom odboru zaista napravili dobru strategiju i od Baneta se čuo, Bobana se čuo da ste imali ozbiljnih inicijativa za gradsku skupštinu, za poljoprivredu i to je ono što je dobro. I vidim da to ljudi prepoznaju. I ja stvarno, uopšte nismo nepoznati ovdje kao Stranka slobode i pravde. I jako je dobro. I baš sam se oduševio kako ljudi to prihvataju. Niko nam nije rekao sklonite se, ne zanimate nas. Kada dajemo ove novine, kada vide ljudi da se radi o poljoprivredi, ljudi su stvarno ono što kaže zainteresovani, ajde da završimo taj posao do kraja. Idemo još da podelimo maksimalno ljudima, da vam kažem, kiša pada strašna, Katarina je čak razmišljala da live pomerimo u nekom trenutku, ali smo se ipak zajedno dogovorili da nema pomeranja, neka vidi Srbija i po kiši kakvo je stanje pod režimom koji je najstrašnija kiša. Ne može čekati neko lepše vreme. Tako je. Ono po čemu smo mi prepoznatljivi iz Kruševca i generalno iz Stranke slobode i pravde jeste terenski rad. Tako je. I to da mi zapravo stvarno delimo istinu, a narod to prepoznaje.
i to nema veze ni sa takvim obstrukcijama, ni sa tim što Srpska napredna stranka radi, jer se prepoznaje taj duh i ta sloboda u nama. Videli ste, čak i naprednjaci, članovi Srpske napredne stranke kažu da je loše stanje u poljoprivredi, radikali i sva druga ona opozicija koja baš nije ona opozicija u kojoj smo mi, ali dobro je, svi prepoznaju ono što radimo. Tako ajmo je, dalje. Tako je. Idemo dalje. Dobar dan. Evo, ja bih želeo da vam poklonim jedne novine, a tiče se poljoprivrede. Ma ja nisam nikakav poljoprivrednik. A niste poljoprivrednik? Evo, dobro, imamo u ovom selu i ljude koji nisu u poljoprivredi, ali dobro, idemo dalje. Moramo malo da bežimo svi. To je samo stvar da se vidi da nije ništa namešteno, da prosto kogod prođe dajemo ove novine. Podelili smo baš dosta primjeraka i ono što je jako važno da ćemo nastaviti ove akcije širom Srbije. Zapravo danas je širom Srbije, danas je subota, u mnogim selima su se danas naša stranka organizovala i te novine se dele i evo već mi ljudi javljaju iz Niša i iz raznih mjesta da ide fantastično, da ljudi zaista prihvataju ovu priču oko poljoprivrede i oko odbrane sela. Moram još jednom da kažem, vidite vi kako je ovo selo. Pogledajte vi koliko sto ipak loše i fasade i pogledajte neke, naravno tu i niču neke nove kuće, novi lokali. Ali ono što je važno i informacija za ovo selo, da nema vodu, da jedan deo sela nema vodu i oni koji imaju vodu, da voda je neispravna za piće. Sad mi pričamo o 21. veku, a pogledajte, ovdje je još dobar put, a vidjet će tamo malo kasnije, ovdje je sad i našminkano, kasnije su putevi i budi Bog s nama. Tako, toliko o Gašiću koji je šef BIA, koji bi trebao da pomaže ovom gradu i ovim selima, umjesto da pravi freske po manastirima, sa svojim likom i delom, on bi trebao da ipak u ovakvom selu pomaže. Oni kažu ovo je selo sa najboljom proizvodnjom. Izvinite, evo vam jedne novine. Evo, hvala vam. Evo vidite, ljudi prihvataju. Dakle, govorimo samo o tome koliko bi trebalo da imaju podršku u ovom selu, eto, od čovjeka koji je na takvoj poziciji. Tako je. Ali niko nije dobro rekao u ovom selu tom čovjeku. Svi su mi rekli, taj Gašić on radi samo za svoj džep, za samo svoju porodicu i za nikog više. Drago mi je to što vide Kruševljani, to vide cijela Srbija, ali važno je da to vide Kruševljani. Jedno selo gdje ljudi malte nemaju, da li imaju internet, da li nemaju, da li imaju vremena uopšte za internet, ali oni kažu Gašić radi za svoj džep. Umjesto što maltretira, proziva naše ljude iz naše stranke, nije mu prvi put da su napadali funkcionere, najviše naše funkcionere iz našeg gradskog odbora, zato sram ga bilo za sve to što radi. A sigurno će svoj kraj i fijasko doživjeti tako što će ovaj narod ovako u njegovim baš mjestima u Kruševcu glasati protiv njega, tako će i Srbija uraditi, pa ćemo onda razgovarati o tome šta ste radili, kako ste maltretirali ove ljude i sve one ljude kao BIA i kao organizacija koja se stavila u interes Srpske napredne stranke. To nije institucija. Ja se malo ću da upadnem. Naravno, Ivane, ti imaš iskustva tu. Može, ovdje smo kraj sela, dobro. Hoću da ti repliciram, samo da kažem da neće ljudi da glasaju protiv Bratislava Gašića, hoće i to, ali glasat će za nas. Tako je. Znači, jedna stranka, sem stranka Slobode i Pravde, ja da iskoristim tvoj live malo da se umešam. Naravno, pa zato smo tu. Da te pohvalim još jedan put. Hvala ti na to. Dakle, ljudi, stojim iza svake svoje rečenice, Dejan Bulatović je jedini političar u Srbiji koji se bavi iskreno, srčano i časno problemima na selu. To više nećete naći nigde i ja još jednom deketi na tome čestitam i svaka ti čest. Hvala vama, ali ono što bih ja želao da kažem u lajvu, da ovi ljudi su stvarno organizovani i da vam kažem iskreno, teško je danas biti član naše stranke u ovom gradu. U gradu gde je zabranjenom gradu, da se samo malo pomerimo, ljudi nas sviraju. Izvinite, dakle, u selu gdje se zna zaista za tog čovjeka da on sve rukovodi svim operacijama i policijskim, van policijskim, moram da vas podsjetim šta se Borku desilo ovdje u Kruševcu, da je čovjek napadnut fizički, da su htjeli da ga ubiju, i da su ukinuli presudu, evo i Boban je nažalost bio napadnut istom tom prilikom, svi su oni napadnuti zato što brane slobodu i pravdu, a sloboda, pravda, neka oni samo rade svoje ono što rade, neka poništavaju odluke i sudova, neka kriju, neka sve rade šta god hoće, ali u Srbiji, Srbija se budi i uskoro u Srbiji će se znati
šta je pravda i šta je sloboda, a gledat ćemo ih u direktnom prenosu na suđenjima za ovo sve što su radili. Odgovarat ćete i ovo kažem, evo, bez ikakvog ustručavanja, Bratislave Gašiću, odgovarat ćeš za sve ono što si radio ljudima i u ovom gradu i širom Srbije. Zaista ćeš odgovarati pred licem pravde. To ti obećavam. I vratit će imovinu koju je uzeo od grada Kruševca. Tako je. Obavezno. Kao što vidite, kiša pada, malo je manje ljudi izašlo, ali pogledajte kakva je infrastruktura, pogledajte, to ništa ne funkcioniše, voda je na sve strane, šahte ne rade svoj posao. Verovatno je neko Ivane uzeo pare, Katarina, neko je uzeo pare za ove puteve, naravno, a pogledajte kako su uradili. Kruševac i njegova okolina je zapravo poznat po tome da se novac ulaže u infrastrukturu, a od toga građani, evo vidite šta vide, vide ove puteve koji su razoreni, bez šahta, tako da, ovo je istina, ali na delu zapravo. Evo, mi ćemo sad nastaviti dole, pitali smo čovjeka kako ide prodaja ovde, ljudi su jako nezadovoljni, em što je jako jeftino, svi ti domaći proizvodi koji se prodaju su jako jeftini, a s druge strane, isto se tako i teško i prodaju. Tako da nije dobro ni jednima ni drugima, teško je jako svima, posebno kažem ovde na selima, ali šta da radimo, moramo da se borimo, da to promenimo, da ljudi žive od onoga što rade, a da drugi koji rade na drugim mestima mogu da kupuju ovakve stvari. Evo samo da vas zamolim, dobar dan prijatelju, ja želim da vam dam novine da pročitate, imate još nekog, evo izvolite, pročitajte, ovo su novine Slobode i Pravde, tu govorimo o poljoprivredi, o onome što je u vašem selu najznačajnije. Pročitajte, želim da se vidimo u jednoj lepšoj situaciji, da budete ovako nasmejani kao sad. Hvala vam na tome. Taj osmeh puno znači. Živjeli, prijatno. To je najbolje. Dobro. Ne, traže novine. Odlično, evo ljudi sami kao što vidite traže novine. Mi ćemo svakako... Hoćemo. Jel ima i ovde, jel? Evo, stižemo, evo, vidite kako ljudi... Zavodno. Dobar dan, ljudi. Dobar dan. Jeste vredni? Kako ide prodaja? Jesmo. Evo, malo da imate da pročitate nešto kad dođete kući. Mi kupujemo, ne prodajemo. E, dobro. Jel imate mogućnosti da kupite? Pa, ono što nije dao Vučić, imamo. A što mi je dao Vučić? Da. A što nije dao Vučić? Pa, što nije bilo slabo. Ali mogu da vas pitam nešto? Kažite. Ovako među nama. Pa, dobro. Kažite vi meni, je li vama Vučić dao penziju? Nije Vučić dao penziju, ali to dao. Čekajte, vi ste zaradili sa vaših 10 prstev. Ne, muž mi zaradio. Muž. 70%. Sjajno. Znači, vaš suprug je zaradio penziju. I optičar on je zaradio, a Vučić mi dodao. E, dobro, a sad ja nešto moram da kažem. Povećao mi se. Ima tu malo i druge matematike. Ima da je oduzeo, pa je vratio, pa je svašta tu. Pa dobro, ja se to mnogo ne razumem. Ma, naravno. A znate šta sam ja teo vam da kažem? Kažite. Nemojte. Nemojte nikada dozvolite da ponižava vaš rad i vaše supruga i vas. Jer tu penziju koju vi imate, to ste vi zaradili. Da. Nije vama to dao Vučić. Jeste. To nije. Nije. Ali dodao je malo. Nemojte to. Vama treba mnogo više. Male su penzije. Ali niste za Vučića. Ne, ne, ne radi se ovde. Zaista se ne radi o Vučiću. Ovde se radi o vama. O poljoprivrednicima. O ljudima koji kupuju, vidite ovu salatu. Ne, kako kod uđe na vlasti, ja sam za toga, nije važno ko je. Sve, pa i to ste objasnili. Dobro, i to ste objasnili. Draga Srbijo, kao što ste videli, ljudi malo nisu najbolje obavešteni. Zato je važno da dođemo tu, da pružimo ljudima ruku, da pružimo novine, da pročitaju i da shvate, konačno naš narod da shvati, Vučić nam ništa nije dao, pa mi smo to sami zaradili. Vučić je zaradio, optičar je bio, stekao je i godin života i radni staž. Svaka čast vašem suprugu. Da. Vama. 13 godine kako je poginuo. Poginuo, ja, aha. Ali ja njegovu... Zaslužili ste, vi ste njegova supruga, pa naravno. Daleko bilo, ali što se tiče Dodo... Jel imate vaše unučad? Imam 5 unučad. E, mogu nešto da spitam? 8 paramana. Dva sine i dve snaje. Vi, to je velika porodica. Mogu nešto vas pitati? Ja ne tražim nikakvu vlast. A jel bi mogu ja vas sad nešto, ali da budemo iskreni, da potpuno isto pričam. Da li bi vi voleli da možete malo unučićima više da date nego što dajete? Mogla. Mislim, mogu i volim. I volela bi. A voleli bi? Da. Ipak što se mi razumeli, ja sam sigurno da ćete vi razmisliti i Srbija treba da tako razmišlja.
može više, da. Može Srbija. Da. Srbija to može i mora. Da. Ovakvi ljudi da. Mora doći sa RTS-a, da. Sa medija, mora doći i druga priča. Ne ovo Vučić je dao, mora pa, doći dobro, drugi deo priče rekla, dao, da kažu šta je Vučić uzeo. Pa im onda daje. Ja se nadam, bako, ja se nadam da uskoro ćete na radio televiziji Srbiji, na Dnevniku, moći da vidite i drugi deo istine. Hvala vam puno. Hvala i vama. Hvala vam od srca. Izvinite vi, najviše na smeti. Zašto je statistika? Pa ja nešto baš i ne verujem u statistiku. Jel vi verujete u statistiku? Ja verujem. Znaš kako? Ne znam. Ti imaš 200 bika. De, dobro. A ja imam 100 kokoške. Dobro. 200 kokoške. Dobro. Ja kad kupim 10 bika. Dobro. Po 1000 evra. A kad kupim 200, još 200 kokoške, ja sam 100% na predovu. A ti si samo 10. Tako je. Razumem šta ste rekli, ali znate šta je suština? Znate šta je, ali ta statistika... Suština je laž. Znate šta je statistika, da vam kažem nešto? Skup lažnih podataka. Tako je, ali znate šta je za mene statistika? Statistika je da vi hranite 10 bikova i da od toga može da živite i vi i vaša porodica, da budete plaćeni za 10 bikova. E, to je statistika. Znaš šta sam po struci? Ne znam. Ja sam diplomirani inženjer poljoprivrede. Onda znamo šta pričamo. Znamo šta pričamo, zahvaljujem. Vrlo dobro. I vrlo je važno. Znači ja kažem tebi. Jeste vi zadovoljni sa ovakvim stanjem? Ja sam radio 5 godina. Vi hranili ste? 6 godina sam dobro. Radio u Duvansku. Dobro. I napustio sam da radim to. Dobro. Kad sam vidio da ga dođe propast. Aha. Procenili ste na vreme. Na vreme. Razumeo sam. Ali da vam kažem nešto, vidim da ste mnogo, što bi rekli, bistar čovjek, oštruman. I razumem dobro što govorite, i jako dobro govorite. Ali samo bih voleo da vi mene razumete u jednoj stvari. Ja bih voleo da ljudi gaje samo 10 bikova, ili 15, ili 20, ili nebitno, da budu zadovoljni, da budu plaćeni sa cenom koja dolikuje, ne sa cenom koja je sada. Ne može. E, ne može u ovakvim okolnosti. Ne može. Ali evo, pogledajte. Da živi od 10 bikova ne može. Nemo, ja kažem... Sad ću da te regiram kako. Da živi od 10 bikova, konkurencija otvoreno tržište mora da postoji. Tako je. E, i da se živi od 10 bikova nema šta. Slažem se. Ali niko ne živi samo od 10 bikova. Od nas ljudi rade zemlju. Tako je, radi ratarstvo, voćarstvo. Ne može da se radi sve i svašta. E, ali su primorani ljudi da radi sve i svašta. Ne može da se radi sve i svašta. Pa kako će drugačije da opstanu? Ja kad sam pisao sve... Da li znate kako će da opstane? Nemate odgovor na to pitanje. Kako će da opstane? Kako će da opstane samo 10 bikova? Ne može. Samo najveća šteta što su uništili zadrugu. Pa ko je uništio zadrugu? E. Pa bravo, pa došli smo do toga. Što su uništili zadruge. Ko je uništio? Zadruga je osnov poljoprivrede. E, sad mi recite, ko je uništio zadruge? Žuti. Koji žuti? Žuti. Koji? Samo mi recite koji žuti. Jel ovi žuti što su sada savjetnici u ministarstvu? Bivši. Pa kako, čekajte samo malo. Ti žuti o kome vi sad govorite, oni su svi sada funkcioneri Srpske napredne stranke. U ministarstvima i u ostalim... Oni su uništili zadruge, oni su ko oni? Uništili poljoprivredu. Ko oni? Ko? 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 I znaš kad sam ja zatvorio? Samo mi recite ko. Ko? Ko? Nemate odgovor, to je to. Ništa, vidimo se mi, pričat ćemo, nastavit ćemo. Nemaju oni koji brane, na primjer, ovakvu situaciju, nemaju odgovor ko je, zapravo, kažu žuti. Ja kažem dobro. A kažete mi koji žuti, ili oni koji sad rade u ministarstvu, koji su članovi sada Srpske napredne stranke, ili, ne mora ni to da odgovore, neka nam kažu zašto zadnjih 10 godina, dok je na vlasti Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka, zašto nisu popravili tu situaciju? Ako su žuti uništili, pa što vi niste 10 godina popravili to? Nemate odgovor ni na jedno pitanje, idemo dalje da delimo istinu, istinu će čuti, i istinu će čuti i oni koji brane ovakvu jedan lopovluk u poljoprivredi, uništavanje poljoprivrede, uništavanje sela, nastavit ćemo borbu, sela moraju da se podignu, oni moraju, sela moraju biti stubovi ove države. Hajmo dalje. Hvala vam. Hvala vam puno, bako, živjeli. Dobar dan. Sad ti si rekao vezano za penzije.
pošto su ljudi inače, svi misle stvarno ljudi u Srbiji da im Vučić daje nešto, znači stvarno umanjuje se značaj rada uopšte svih ljudi u Srbiji koji zarađuju trebalo tu penziju. I pitam ovu gospođu, jeste imali 100 dinara penzije? Kaže, imala sam. Jel vam uzem 10%? Kaže, jes. Evo vama 100 dinara, ja vam uzem 10%, koliko imate? Kaže, 90 dinara. I kad vam vratim 10% na 90 dinara, koliko je to para? 99 dinara. Pasno. Gospođe, gde vam je dinar? Dakle, pitanje za penzionere, penzioneri, gde vam je dinar? Muzički. Uzem Vučić. To je to. Shvatili su oni, malo smo razgovarali sa njima, shvatili su oni, nego ja predlažem da mi nastavimo da kisnemo, da delimo ovaj materijal, ali da više ne, naše gledalce ne opterećujemo sa tim. Pokazali smo im jedan deo kako građani reaguju, kako je to kad uđete i u Gašićevo selo, kako ljudi pozitivno reaguju. Mislim da evo, mi ćemo i sad i okolo sela, vidjet ćemo još šta ćemo uraditi, podeliti ove novine, razgovarati sa ljudima. I ono što želim da poručim, evo ovde u odboru Kruševačkom sa ovim ljudima vrednim, fantastičnim, da ćemo nastaviti ovu borbu, pohvaljujem njihov rad, divim se Srbiji ovakvoj, sa ovakvim licima. Za mene, evo, da kažem još ovo, najlepši trenutak ovome danas kada smo ovde bili, čovjek kada sam mu pokucao na prozor automobila, otvorio automobil, rekao sam mu da uzme ovo, da je to Stranka slobode i pravde, on se nasmeo. Ovde su tužna lica ljudi, pogledajte ova tužna lica, tu je sve jasno. Ali taj čovjek kad smo mu dali ove novine i ovaj program, on se nasmeo. Ja ću se vratiti u svojoj kući sa tom slikom nasmejanog čoveka i sa nadom i sa željom da cela Srbija jednog bude dana nasmejana kada ovi odu sa vlasti i krenemo sa svim ovim sjajnim ljudima da dižemo Srbiju, dižemo sela, dižemo poljoprivredu i sa ponosom i tada da kažemo može Srbija. Evo ljudi. Ja glasam za tebe.